Ćao društvo! Evo nas u novom videu. Danas ponovo sređujemo skuter. Danas ćemo sređivati ove plastike. Pogledajte. Na što to liči? Znači, od ovih nalepnica, znači, glava mi puca. Pokušavao sam da skidam i sa benzinom, i sa razređivačem, i sa bremze Reinigerom, to jest kako se zove, čistačem kočnica ili ti na engleskom je brake cleaner. Ide to sve, ali dobro, prilično teško. Grebem, žuljam, brišem, ali nema veze, skinut ćemo. Zato što pokušavao sam šmirglom da to ošmirglam. Svuk da šmirglao tu baš neće. Tako da tu se šmirgla, što kaže, lepi, zapunjava, ali najmanje skida to. Tako da moramo to skinuti. Danas ćemo skidati taj lepak od nalepnica, pripremiti, ošmirglati, ogitovati, preći ćemo primerom, a možda nešto i ofarbamo, prelepimo folije, vidit ćemo već šta. E sad, danas ja neću biti samo ovde u radionici, prilično je velika buka, tako da ja ću vam pustiti laganu muzikicu, a vi posmatrajte kako i šta radim, a verovatno ćemo i dosnimiti neki ton, neki govor da vam objasnim zapravo šta ja to radim. Tako da uživajte u današnjem videu. Preći tim primerom jedno dva puta, tri puta i onda ćemo lagano ošmirglati. S tim što ove zadnje delove nisu mi bitni, ne mora to skroz da pokrije zato što će tu ići folija, ali će primer pokazati ako ima negde neravnine, kao špricgit otprilike. S tim što ja nemam tu špricgit, ali za neke buduće radove sigurno ćemo nabaviti sve. Sad ide to sprejevima, posle ćemo sve to kompresorima. Evo nas u trećem danu snimanja. Jednostavno, subota je ovde frka po ceo dan, radim i ja, radi i ostali, tako da je tu buka i jednostavno ne može da se napravi dobar snimak sa zvukovima. Uglavnom, mi smo motor sredili, prelepili, videli ste, nije to baš išlo onako kako smo mi zamislili, prilično je to komplikovano, pogotovo zato što je plastika laka, pa beži, pa pomera, treba nas troje, četvoro da to držimo. Direktno na motoru to ne može, jednostavno tako, nekako smo to prelepili, videli ste, uspešno. E sad, ostao mi je još ovaj jedan deo, danas ćemo i to prešmirglati, prefarbati, trebao bi to sve da prelakiram, pa da to, nažalost, ta folija koju sam kupio je prilično uska, 50 cm i ne može taj prednji deo koji sam ja planirao, ne može da se prelepi, tako da će ostati to crveno samo zadnji deo, a ovo će sve ići u srebrno i onda ćemo to da vidimo, prelakiramo i onda verovatno i neke nalepnice preko toga. Tako da idemo danas još da ovaj deo ošmirglamo, prefarbamo. Danas je tišina, niko ne radi, prepodne sam slobodan ovde i snimit ćemo, što kaže, malo sa tonom. Ajmo to da prešmirglamo na brzaka. Poskidao sam lepak koliko je išlo i sad naravno samo matirati, znači nećemo skidati boju. Nekad je bio motor beo, a je prefarban u srebrno, prilično loše, tako da ćemo mi danas samo to matirati da se ova neravnine, što kaže, ne vide i prefarbamo. Malo jeste pipao ovo oko ovih satova, ali vidite, ovde nije dobro prešmirglano, pa je farba opala i vidi se bijelo. I naravno i lakše se skida doma. Pogledajte ovo, tu gde je pocurila farba njemu, kad je farbao, to moramo dobro da ošmirglamo da se ne vidi to, inače će se opet videti, ispašće da je moja farba pocurila. Tako da, malo treba biti uporan i to skinuti, što kaže, poravnati. Evo ga, pogledajte. Sigurno će neko pitati da li sad tu treba primer za plastiku. Ne treba primer za plastiku zato što nismo došli do plastike, nego jednostavno do farbe sledeće. To jest, malo smo matirali. Ja to šmirglam sa 600 finoćom, tako da ne moram posla nekom drugom. Ovo je sasvim dobra i mislim da će to biti ok. E sad, nisam ja profi farbar. Ja to radim, što kaže, prvi put. Tako da, ono, iz nekog ranijeg iskustva, nije prvi put, ali prošlih puta nije bilo baš nešto idealno i učim se na svojim greškama. Tako i vi. E sad, kad se menja boja motora, kad neki crveni, pa vi hoćete na srebrno, onda treba primer. Ali primer, ne primer za plastiku, nego neka temeljna boja, što bi rekli. E sad, postoji primer beli, i ako sfarbate u sivo, pređete s tim belim, kad se on malo osuši, lagano vodenom šmirgom pređete, isto tako da malo kao matira, i onda možete preći i bit će svugde jednako. Ako ne pređete to, onda će vam izbijati ona druga farba, ako ne nanesete 2-3 sloja. Tako da, jednostavno, taj primer, on, što kaže, neutrališe boju, da bude sve jednobrazno, a onda možete preći srebrnom. Tako da, i mi ćemo danas tako. Primera više nemam, ali ovo je srebrna, tako da ne menjamo boju, isto tu ćemo i mi ofarbati. Ovo je skoro, dobro, još malo, malo, da negde ne preskočimo. Inače, kad nema više sjaja, kad je matirano, što kaže, onda je gotovo. Idemo sad da to malo prebrišemo. Možete oprati vodom, prebrisati suvom krpom, sačekati da se osuši. Možete prebrisati i razređivačem. Postoje i neki silikonski odmašćivači, ali niti ja to imam, niti ono, ne pravim se profesionalno. Biće to dobro i vlažnom krpom, što kažu. Evo ga, društvo, ofarbano. E sad, ovo je još malo sveže, ali dok se ovo suši, mi ćemo pripremiti lak za farbanje i one ostale delove koje smo u subotu prefarbali, prelakirati. Idemo sad da zamešamo, on je dvokomponentni, ide 2:1, tako da sipat ćemo, evo, najbolje ovako neku čašu sa gradacijama i sipat ćemo, evo, primjer 100 ml laka i 50 ml učvršćivača. Malo ćemo to i razrediti i prelakirati. Idemo sad da vidimo kako će to. Prvi put to radimo opet, da kažem. Evo ovako ide u kompletu razređivač, lak i učvršćivač. S tim što je ovde pola litre i litra laka i litra razređivača. Sipat ćemo, što kaže, rekli smo 100 grama laka ili ti 1 decilitar. Do 100, što kaže. Evo ovako, sipat ćemo laka 100. Sipat ćemo učvršćivača ovoga 50. Evo tako. I sipat ćemo malo razređivača, pojma nemam koliko. Op, ovo je lak. Evo ovako. Što kaže 0,25. I sad to treba zamešati. Naravno, postoji štapić za mešanje, ja ću to šrafcigerom. Čini mi se prilično dobro, gustina. E sad, koliko to treba da stegne, verovatno treba par sati, nije tako problem. Idemo spremiti pištolj i prelakirati. Društvo nije loše, mada mislim da je mogao biti malo još ređi lak, nemam pojma, ili možda manje da ga prskam, a to će, što kaže, do kraja, da ga ofarbamo, naučiti i prilagoditi. Nije loše, malo ćemo sačekati pa ćemo još jedan sloj. Sad mi se čini mnogo bolje, smanjio sam puno manje da prska laka, 2-3 puta prešao i čini mi se mnogo bolje, nije idealno, sad se vide sve greškice, koje se nisu videle kad sam ofarbao farbom. Našao sam jednu greškicu tu na blatobranu, ali nije bitno, što kaže, sledeći put će biti bolje. Ali je mnogo bolje, nema one pomaranđine kore onako, da taj lak bude malo onako, mislio sam da je to do gustine laka, ipak je količina i pritisak i verovatno, a što kaže, i ovaj mali pištoljčić je amaterski, ali funkcioniše. Idemo dalje da farbamo, dok se ono suši, pa ćemo i tamo još jednom, ako bude trebalo, sad mi se čini da je to skoro dobro. Društvo, završio sam lakiranje. Ha, znate kako početnik, potkradu se greške. E sad, ja sam hteo nešto da filozofiram, nisam zadovoljan, ali ćemo to sve sakriti da se ne vidi. E sad, na jednom mestu je pocurio lak, ali to je dole ispod ona plastika, tako da se to neće vidjeti. Ajde, to nije majstorski da se ne vidi. Nekad kad neko se sagne, vidit će, a evo, pocurilo mu. Dešava se. Pogotovo početnicima. Pogotovo ne poznajem kompresor, ne poznajem pištolj moj. Loš pištolj. Ali, što kaže, za farbanje radijatora je odličan, ali nećemo autofarbat s njime. Sad imam ja još pištolja. Kad budemo farbali nešto na Insigniji, onda ćemo pripaziti. Inače, lak je odličan, ali, što kaže, treba iskustva. E sad, ja nisam bio zadovoljan, bio sam, ali sam nabavio nešto na internetu, neki kameleon prah. I hteo sam blago da to naprskam, da ne bude čisto srebrno. Bilo je super, bolje da nisam dirao. I onda sam ja nešto čeprkao i dobio sam kameleon. Ali, opet neiskustvo. Taj materijal, to je verovatno neki opiljci. Kao prvo, nisam imao filter, treba filter, to je kao za filter kafu. I to se procedi i ako ima nešto krupnije, to ostane u filteru. Ja nisam imao to, znao sam da će doći neka tačkica, ali sam rizikovao. A onda, kad ima tih opiljaka, to su kao opiljci, neki prah, a lak već debeo, nije se osušio, i ono je počelo polako da klizi i vide se štrafte. Ali, ne svugde, naravno. To ćemo nekim nalepnicama malo prikriti da se ne vidi. Ali, ima još problem. Dok sam ja tu, desilo se malko ogrebotina. Znači, sad se vidi jedna ogrebotina i to na baš prednjoj masci. Ali to ćemo nekako gledati da maskiramo. E sad, pogledajte kako ispalo taj kao kameleon. Ja nisam hteo da to bude vidljivo, ali opet da se na suncu malo presijao. Ne znam sad da li se to vidi. ljubičasta neka i, ne znam, plava, čini mi se, na srebrnom. I pogledajte, nije čista srebrna, ali se malo presijava. Tako da, i pogledajte, ovde se desila ogrebotina. Naslonio sam nešto dok je stajalo tamo na tom stolu gde sam farbao. Vidit ćemo šta ćemo, kako ćemo. Sad ovo mora da suši do sutra. Nadam se posle podne da niko neće čačkati. Napisat ću ja da je to sveže lakovano, da se ne dira. I sutra sklapamo motor, nema tu priče. Sutra bi to, što kaže, ako bude suvo, a moralo bi biti suvo za 24 sata, mi ćemo sutra to sklapati. Sad, da li će biti gotovo, da li ćemo mi provozati motor, to je sad pitanje, ali ćemo sklapati. Društvo, toliko za sada. Vidimo se u sledećem videu. Pišite, komentarišite, baš me interesuje šta pišete. Ajmo, ćao!